Pozdrav svima, mili moji Srbi. Pozdrav svima i Bogom pomoga. A Božja pomoć svakako će nam biti potrebna. Kako ovo sve ide, kako se ovo sve razvija kojom brzinom, kojim tempom, mene pomalo počinje da brine. Čitam vesti svaki dan, imam vremena, pošto nekih sat vremena provedem u prevozu dnevno, mislim na voz tamo ovamo, Novi Sad, Beograd i u oba smera. Tako da imam vremena da se malo na mobilnom telefonu zabavim sa onim što je interesantno u svetu i sa nekim vestima koje nisu tako mile ovim oficijalnim mainstream medijima, kako se to kaže, ali nego više ovim alternativnim medijima. I pribegavajući tome saznajem mnoge stvari koje me prosto fasciniraju i prosto ne mogu da verujem da se to stvari tom brzinom odvijaju. Znate, Klaus Schwab je konačno preuzeo izgleda kormilo tog svog projekta i on ne izbija sa medija, prosto jednostavno vrši toliki pritisak na sve strane da jednostavno ne dozvoljava da se čuje ikakav drugi glas. Znači, vrši se pritisak na sve medije, sve ove oficijalne. Vodi se sad velika bitka, koliko čujem, u vezi sa slobodom govora na Facebooku, pošto je mladi gospodin Šećerbeg malo pao sa prihodima, akcije su mu malo popustile i on sad traži da se ublaži ta cenzura na Facebooku, da bi jednostavno on povratio svoj ugled, jer stvarno znamo i sami, svako od nas ko se bavi ovim pitanjima o kojima se mi bavimo u ovim mojim pričama, svako od nas je imao neko neprijatno iskustvo, nekakve blokade, nekakve proglašavanje lažnih vesti i tako dalje i tako dalje. Iako, pazite, to sve što smo mi pričali i pisali, to se sve sad potvrđuje javno, vrlo javno i vrlo otvoreno u ovim alternativnim medijima. Postoje čak i naučni radovi koji se u ozbiljnim časopisima objavljuju, koji kažu da je sve to jako problematično i čak iznose dokaze koliko je štetno, recimo, to neko, ajde da kažemo, sredstvo koje nam ubrizgavaju, odnosno onima kojima su ubrizgali, ubrizgali su, nama kojima nismo, nisu. Ali, uglavnom, postoje sada i ozbiljni naučni dokazi od ozbiljnih naučnika i u ozbiljnim časopisima objavljeno da to više nije zaista to što su oni pričali da jeste, da zaista može da utiče na našu genetsku strukturu i na uopšte genetiku čoveka i da može da izazove razne neželjene reakcije. Znači, to je sad već masovna pojava. Evo, sad slušam da u Torontu valjda je u 2-3 dana 5 lekara umrlo iz čista mira, jeli? Znači, eto, desilo se. Znači da ta priča cela koja je nama servirana čitave 2 godine očigledno ne pije vodu i da će tu biti tek priče i priče u vezi sa tim. Ja negde paralelno sa tim pratim preko ovog mog malog programčića koji koristim, ovaj Bluetooth Mac Finder, pratim malo kad se nađemo u nekoj masi ljudi, recimo, eto, pošto sam 2 puta dnevno u vozu, u zavisnosti od toga koliko ljudi ima u vagonu, ja pravim neke moje statistike da vidim koliko ljudi će mi se pojaviti u Bluetooth Finderu svaki put kad očitam šta se događa u mojoj okolini. I mogu primetiti da, to je dobra vest, pazite, to je jako dobra vest, mogu primetiti da je sve manje i manje Mac brojeva mi se očitava, što može značiti da ipak signal vremenom slabi, signal tog grafena, grafenoksida, grafenhidroksida, čega li već, te je verovatno zbog toga potrebno da se te vakcine stalno iznova i iznova i iznova primaju. Znate, a onog trenutka kad bude potpuno pukla ova vakcina
za COVID, onda će naravno doći majmunske boginje, onda će doći, evo sad već prijavljuju nekoliko slučajeva u Africi Marburga. Marburg je bolest sa 100% smrtnošću. Tako da ako su se neki uplašili od COVID-a, čija je smrtnost 0,2%, je tako beše, čini mi se da je tako, onda šta mislite, šta će biti ako se taj Marburg proširi i bude smrtnih slučajeva 100%, znači svako ko oboli. Nadam se da se do toga neće doći, jer ipak i taj Marburg je vrlo sličan eboli, a videli smo da se ebolom nisu uspeli, odnosno da je ta ebola vezana samo za jedno geografsko područje i da sve što su pokušali dalje da prošire van te Afrike, te neke severo-zapadne Afrike, da sve što su pokušali mimo te teritorije da prošire, da nije uspelo. Tako da niko ko je otišao iz toga, sad znam konkretnu priču o nekim lekarima koji su tamo bili kao dobrovoljci i bavili se time, niko ko je otišao iz tog područja nije imao dalje problema čim se vratio u svoju domicilnu zemlju, tamo je lečeno određenim sredstvima i tako dalje, i to je lečenje uvek bilo uspešno. Naravno, svaki takav virus nosi svoje posledice, znači neće on ostaviti kod nekih ljudi skoro nikakvog traga, ali će neki ljudi verovatno patiti do kraja života. Tako da, hoću vam reći da ovo što se sada događa kod nas ovde u Srbiji, ovo više nikakve veze nema ni sa kakvim virusom. Znate, ovo je čisto i direktno mogu da kažem da je čisto trovanje građanstva. Na koje načine, to već ne bi sada o tome, jer materijalnih dokaza nemam, niti do njih mogu da dođem. Znate, nemam avion koji leti na 10.000 metara visine da bih mogao da uzmem uzorak tih gasova gore, odnosno gasova, tih materija koje se ispuštaju u atmosferu na tim velikim visinama, i da kažem, ljudi, vidite, to sadrži to, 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 to i to. Videli smo onu analizu, one čuvene žute saharske kiše, gde ima razno raznih teških metala u ogromnim količinama, neki sa čak i desetina hiljada puta više od maksimalne dozvoljene granice. Prema tome, imajte u vidu da sve to pada na kraju po nama, da sve to pada na njive gde rastu usevi koje mi kasnije konzumiramo, bilo direktno, bilo kroz hleb ili neku hranu koja je, kako da kažem, životinskog porekla, a koja je hranjena tim usevima. Znači, sve to u lancu ishrane u krajnjoj liniji dolazi do nas. Ono što mene sad fascinira je to da pokušavaju da plasiraju te insekte kao neku hranu budućnosti. O tome se već jako dugo priča, znate, samo što ta priča nije bila nešto, kako da kažem, nije bila zastupljena toliko, to je bilo više onako neko sondiranje, znate, da vidimo kako će ljudi da reaguju, šta će da urade, pa su onda pravljene kao tako neke manifestacije, kao Dani Afrike u, ne znam nija gde, u Briselu recimo, pa onda dođe neke tamo iz nekog plemena iz Afričke zemlje, neki domoroci koji jedu neke insekte i tako dalje, pa onda oni spremaju te insekte, mislim da su najčešće bili skakavci u pitanju. Tako da i u nekim zemljama čak i to postoji, jeli to se jede. Tako da ono što mi je iznenadilo da posle samog začetka te priče o tome da hrana mora da se menja, da ljudi moraju da menjaju svoju ishranu, da je samo nekoliko nedelja posle toga u nekim evropskim supermarketima, ovim lancima koje se, među kojima neki postoje i kod nas ovde, da su se pojavile kesice tipa čips ili tako nešto, gde imate te crve, bube, skakavce i ne znam šta sve još. Mislim, jednom čoveku koji se celog života kao ja hrani nekom uobičajenom hranom za naše prostore, to može samo da bude
ono podsticaj na povraćanje, ne može nikako da izaziva apetit, znate, ali oni pokušavaju upravo to, da naprave jednu inverziju u našem mozgu i da nam kažu, vidi, to što ti jedeš, to nije normalno. I zato ogromne pare ulažu u taj veganski pokret i ti vegani, pogledajte samo po grupama raznim, na ovaj, recimo Facebooku ili gde god shvatate, gledajte Twitter, šta god da pogledate, vidjet ćete da su ti vegani jezivo postali agresivni, da su oni postali gori od Jehovinih svedoka. Jehovini svedoci nemaju tu vrstu agresije. Oni imaju svoju agresiju koja se ispoljava kroz neku, kako da vam kažem, verbalnu nasrtljivost, jer oni vama pokušavaju sve vreme da objasne da u stvari vi niste u pravu, iako ste hrišćanin, već da morate poverovati njima, jer su oni jedini za Boga u pravu. E, a ovi imaju jedan vrlo agresivan pristup, jer ako ti ne misliš kao što ja mislim, ti si onda neprijatelj čovečanstva. Znate, to nisu male stvari, pazite. Da vas neko proglasi neprijateljem čovečanstva zato što vi jedete, ne znam, svinjsko ili goveđe ili uneće meso, piletinu i tako dalje, to je po meni jezivo, znate. A najjezivije od svega je što sam danas bio upravo u jednom od tih stranih lanaca znate šta sam video? Omekšivač za veš veganski. Da li možete da poverujete o to? Pa to je omekšivač za veš, pa ako ga znam, on se ne jede. On se sipa u veš mašinu da bi to omekšalo kao taj veš koji se tamo pere. Kakve veze ima da li on veganski ili nije veganski kad se na kraju on ispere iz tog veša i ode negde u kanalizaciju. Ali ne sme ništa da bude. Ne sme ništa da bude sa prisustvom mesa niti bilo kog proizvoda životinskog porekla. Takvi ljudi samo mogu da šire jednu bolest, jer postoje esencijalne aminokiseline bez kojih nema života čoveku. Ja mogu da prihvatim to da zato što postoje različite genotipi ljudi, da neki ljudi mogu da podnesu tu vrstu ishrane, a s druge strane, ta priča da svi koji jedu meso će u vrlo kratkom roku, u narednih par decenija, izumreti, neće izumreti. Ako nisu do sada, neće ni sada. Hoće, ako vi budete i dalje hranili te životinje koje su prezviđene za ljudsku ishranu, sa hormonima, sa antibioticima i ostalom svom hemijom koja se daje tim životinjama i u uslovima u kojima ih gajite, da ih nastavite i dalje da ih gajite, verujte mi da apsolutno nikakve opasnosti nema od toga ukoliko se hranite mesom, mlekom ili bilo kojim proizvodom, jajima životinja koje se gaje na otvorenom, koje pasu travu, koje jedu ono što je i na onaj način kako je to priroda predvidela da treba da bude. Prema tome, svi te njihove priče su šuplje priče i nemojte nasedati na njih, jer od tog posla nema ništa. Oni su isto plaćenici, neki su direktno plaćeni, a neki su indoktrinirani od tih koji su plaćeni. Od istih tih struktura, shvatate, protiv kojih se mi već decenijama borimo u ovoj zemlji, od kad su nastale nevladine organizacije i kad su počele da rade taj svoj prljavi posao. Znači, treba ih apsolutno precrtati i ignorisati. Nemojte ulaziti u nikakve diskusije s njima, jer nema svrhe, znate. Nećete vi ništa dobiti. Ja se divim bratu Savi Bojoviću koji ima svoju grupu opasnosti, veganstvo opasnosti i tako nešto, ne mogu setim kako se zove tačno grupa, ali je fantastično on to postavio, shvatate. Tamo imaju pravo i oni da kažu šta imaju. Znate, a imaju pravo da kažu i oni koji su protivnici toga. Znači, on je napravio jedan savršeni balans, jednu otvorenu grupu gde su jedni i drugi mogu da kažu šta imaju, ali opet nekako gledajući, nisam pristrasan, verujte mi. Saslušam ja argumente i druge strane. Ali meni nekako više pije vodu sve to što Savo tamo postavi nego svi oni koji ga napadaju. Znate. Ja kažem, ima tih nekih esencijalnih aminokiselina koje vi ne možete iz biljaka da izvučete. Znate, i onda se oni dovijaju na razne načine da to nadoknade i opet je njih
pola, 80% njih opet su ljudi koji su praktički bolesni. Ja opet kažem, zahvaljujući genotipu, nisam dovršio misao, zahvaljujući genotipima koji su različiti, možda postoje ljudi koji su skloni i toj biljnoj ishrani i ne mogu da negiram da postoje ljudi koji mogu da žive samo na taj način. Ali ako ste se vi rodili sa oštrim umnjacima, znači zašiljenim umnjacima, a naši umnjaci definitivno jesu zašiljeni, znači da ste vi, ako ne karnivor, onda ste omnivor. Znači, biće koje može da jede sve. Znači, kao i svinja. Svinja može da jede i meso, i može da jede i biljnu hranu, i sve na što naleti, ona će da pojede. Pa tako, verovatno i čovjek može da jede i te skakavce, i te zmije, i sva šta ja znam šta se sve u svetu jede. Ono što je šuplja priča u svemu tome, jeste da vidim da se opet pokreće priča oko tog Wuhana. Znate kako je, eto, infekcija krenula odande, a kako je tu došlo, prvo su ljudi koji su kupovali na pijaci i živeli u okolini pijace, oboleli i tako dalje i tako dalje. Nije tačno, ponovo ponavljam, virus je napravljen u Tbilisiju, u institutu Lugar, i prenet je u Wuhan da bi se tamo pojavila bolest. Je li takav interes bio u tom trenutku? Ako uzmemo da je prva zemlja do koje je moglo da dođe, mislim, najverovatnije da dođe, jer Kina ima diplomatske odnose i odnose svake druge vrste sa Severnom Korejom, onda je Severna Koreja trebala da bude ta koja će jedna od prvih imati veliki broj obolelih. Danas sam pročitao podatak da oni već nedeljama nemaju ni jedan slučaj, prvo su mnogo, mnogo kasnije dobili prvog pacijenta, onog nultog pacijenta, nego ostatak sveta. Onda su preduzeli nultu vakcinaciju, znači nijedna vakcina nije ušla u Severnu Koreju, nijedna vakcina nije data nijednom građaninu Severne Koreje. I zamislite, za to svo vreme je umrlo 78, ne hiljada, nego 78 ljudi za svo to vreme. I pitanje je da li su umrli od toga ili od nečeg drugog. Oni kažu da je 78 ljudi umrlo od COVID-a. Ajde da im verujemo. Ali znate li kolika je Severna Koreja? Na karti izgleda malo, ali je mnogoljudna zemlja. Ne znam tačan broj, nisam proveravao, obično to proverim pre nego što krenem u priču, ali ja kažem, nikad nemam jasan koncept o tome šta ću sve pričati, pa ovog puta nisam ni pogledao, ali Severna Koreja je sigurno zemlja koja ima možda preko 50 miliona stanovnika u svakom slučaju. Tako da kažem, vrte nas u krug, ponovo nam prodaju za bubrege, ponovo pokušavaju da naprave priču sa vakcinacijom. Nekoliko ljudi, kao što sad vidite, prednjači u tome, oni stari igrači su povučeni, znači ne možete više, jako retko možete videti Kona, jako retko možete videti onoga, onu dvojicu Nišlija i onog, za Boga, sa pačim kljunom, ne mogu da se setim imena više, nisu ni bitni u ostalom, i onoga drugog hirurga, valjda šta li je. Znači, njih nema, ali se pojavljuje izvesni taj Zoran Bekić, a ako se malo po internetu pročačkate o Zoranu Bekiću, vidjet ćete da je i on bio umešan u aferu sa onim vakcinama za svinjski grip i da je on čak i odležao malo nešto zatvora, koliko se ja sećam. Prema tome, sad je to udarni igrač u ovoj turi vakcinacije i njemu to baš ne ide od ruke. Prvo zato što je strašno antipatična faca. Znači, njemu, kad ga pogledate, svaki policajac ima tu sposobnost, mislim, dobar policajac, ima tu sposobnost kad vidi fizionomiju čoveka, kad mu vidi lice, da proceni kakav je on čovek i šta od njega može da očekuje. Ja, lično, kada bi negde tamo na nekom terenu i to video takvu facu u zoni moje odgovornosti, ja bih odmah priveo. Bez pitanja. Bez jednog pitanja. Pa ćemo onda da pričamo tamo negde. Tako da,
na njemu se vidi. Ta kriminogena faca je potpuno ono, jasna. Nema tu šta da se pita. Znači, on je čovek koji je jednostavno sklon tome. Čuo sam i neku priču iz prve ruke o njemu, ali to ne bi, zato što ta prva ruka jeste čovek koji je moj prijatelj, pa ne bi o tome da pričam. Ali u svakom slučaju, on jeste novi igrač tih farmaceutskih kompanija, a te farmaceutske kompanije, one su samo izvršioci onoga što treba da se odradi u narednom periodu i ono što treba u stvari da polako ovaj svet privodi kraju i da se rađa taj novi svet sa tom zlatnom milijardom koje, evo, gle čuda, pre neki dan sam slušao, gledam onu emisiju Aktuelnosti, skoro svako veče pogledam malo šta se, da koji su gosti i tako dalje. Preksinoć, čini mi se da je bio gost Kep, kapetan Dragan, jeli, i još jedan profesor, zaboravio sam mu ime i prezime, verujte mi, jako loš stojim sa imenima, ali i profesor je bio sjajan, on je strašne stvari rekao, znate, ali u celoj priči je interesantno to što idu video zapisi koje vi ne možete nigde drugde videti. Znači, ne možete čak naći ni na YouTube-u, ne možete to nigde ni na jednom od tih kanala, video kanala gde se postavljaju takve stvari, znači gde Putin priča o toj zlatnoj milijardi. Znate, o zlatnoj milijardi ja sam pričao pre 20 godina. I o zlatnoj milijardi, ona se prvi put pojavljuje u dokumentu koji se zove Global 2000, koji je napisan sredinom 70. godina po nalogu Bžežinskog, a za predsednika Cartera, kojem je trebalo napraviti projekat politike, državne politike i naravno vojne politike i te njihove uopšte agresivne, neke, nekog agresivnog narativa za 21. vek. I prvi put sam tu u tom Global 2000 izveštaju, imam ga u originalu, doduše u PDF-u skeniranog, ali imam taj originalni, izvorni Global 2000, gde oni njemu u stvari govore, odnosno oni njemu saopštavaju to da stanovništvo na zemlji treba da se svede na 1 milijardu, jer je to optimalna cifra za ovakvu zemlju kakva je. U knjizi Komitet 300 Johna Colemana, koju sam već više puta pominjao, tu se, čini mi se, isto pominje zlatna milijarda, on govori o svemu tome, taj John Coleman, a on inače bio obaveštajac koji je radio i za CIA i za MI6. I on je rešio da pojasni neke stvari i tu u toj knjizi imate izuzetno lepo objašnjeno kako ta cela svetska hijerarhija funkcioniše. Kako ta cela piramida je složena i kako, ko je kome odgovoran i šta je čiji posao. Eto to. Tako da, kad pogledate tamo, oni prvi put tada u tom izveštaju Global 2000 nas nazivaju beskorisnim izjelicama. Mi njima nismo potrebni ni za šta. Znači, zato se na sve načine trude. A pogledajte kako to sad, kojim intenzitetom je to sad krenulo. Svatate. Deca vam nisu potrebna. Šta će vam deca, sledi nam teška vremena. Bolje je ne rađati decu, to je jedan zvaničnik, znači žena jedna neka koja je zvaničnik neke zemlje, da li je Amerika ili neka Evropska unija, ja ne mogu se setim sada, ali koja je rekla, ne trebaju vam deca sada, šta ćete sa decom kad ćete sada budu jako teška vremena? Znate, nego šta? Uzmite kučiće, to vam je mnogo bolje. Mislim, to je sad postao neki trend, jeli. Za septembar je u Beogradu planiran taj Euro Pride. Kako će to završiti, ja stvarno ne znam je. Ali verujte mi, narodu je više dovde. Znači, ne mogu više da trpe takve gluposti i ne žele to da vide u ovom gradu. Svakoga koga sam pitao, onako usput anketiram ljude na tu temu, čak ne stignem ni da postavim pitanje šta mislite o tome, čim pominjem to, kaže, ma beži, znate već šta, i neću o tome da pričam, to ne, to ne treba, to nikako, to treba sprečiti na sve moguće načine i tako dalje. Znači, narodu je dosadilo više prajdova, šetnji po centru grada,
idite tamo, brate, u neku šumu, u ne znam nija gde, nemojte u Šumadiju, nemojte, molim vas, samo tamo. Idite tamo u onu Spačvansku šumu, pa tamo prošetajte do Hrvatske malo i nazad. Pa idite tamo, šetajte. Nemojte po Beogradu. Nemojte ljudima gurati prst u oči. Ne valja to. Neće na dobro da izađe. Ljudi, prizovite se pameti. Pa pogledajte šta oni rade. Oni su ceo projekat osmislili kako da nas unište u što kraćem roku. Počevši od tih bolesti raznih, sad majmunske boginje, pazite. To će biti vakcine protiv majmunskih boginja. Pa ajmo onda, znate, ono kao neće biti hrane, pa neće biti struje, pa neće biti grejanja, pa nećete moći da se kupate, pa nećete imati šta da jedete, pa da ne kažem dalje. Pa onda sad ide globalno zagrevanje koje će odjednom da vas prži sve na planeti, pa vi morate sada da se uzmete u pamet i to. A ja opet kažem, ljudi, koji je ugljen dioksid? Šta oni spominju sada i azot? Sad im ugljen dioksid, naravno ljudi su shvatili elementarnu stvar da i dalje sastav vazduha 78% azota, 21% kiseonika i 1% ugljen dioksida i ostalih gasova. Taj odnos se ni malo nije promenio. I sve je tako. E sad su se uhvatili za azot. Znači azot je taj koji pravi problem. To su rekli ovim holandskim zemljoradnicima. Holandski zemljoradnici nisu hteli da poveruju u to i vidimo šta se događa tamo. Ista je priča sad i u Kanadi. Znači potpuno istu priču su počeli serviraju i kanadskim seljacima. E, vidjet ćemo kako će to sve završiti i na šta će ispasti. Ali na dobro sigurno neće. Znači, verujte mi ljudi, budimo pametni i otrgnimo se od toga. Moramo svi da se probudimo pod hitno. Postoje ljudi koji su voljni da urade nešto konkretno, ali oni jednostavno moraju da osete podršku u ovom narodu. Ovaj narod je potpuno izgubljen. Shvatate? Pustite jednu u nekoj firmiranoj prodavnici rasprodaju 80% ili 90% sniženja cena. Pa vi ćete videti pokolj ispred te radnje. Mi smo postali takvi potrošači da je to strašno. Nama je to ispred svega, nama je to ispred porodice, nama je to ispred prijatelja, ispred roditelja, ispred svega onoga što treba da nam bude sveto, a pre svega mnogi su stavili te mamonove hramove, a šta su drugo tržni centri nego mamonovi hramove, stavili su ih iznad Boga. Znači ljudi, ne pravimo od naših gradova, ne pravimo Sodomu i Gomoru, jer znamo da ćemo završiti u sumpornoj kiši. I ta priča nije prazna priča, shvatate? Ta sumporna kiša se dogodila. Postoje u pustinji tamo, da je već, postoje ostaci tih gradova. Arheolozi su kopali po tom kamenju i unutar kamenja nalazile kuglice sumpora, čistog sumpora, a poznato je dobro svakom hemičaru da elementarni sumpor se ne može naći nigde na planeti. Znači on se samo može ekstrahovati iz nekih soli, iz nekih kiselina, iz nekih baza ili već čega. Znači samo na taj način možete doći do čistog sumpora. U elementarnom obliku ga nema nigde. I ako vi u sred kamenja nalazite kuglice sumpora, to znači da je zaista padala ta sumporna kiša. Ognjena sumporna kiša. Da ne bi i mi završili u ognjenoj sumpornoj kiši, ja vas molim da se dozovete pameti, da porazmislite još jednom o svemu, da otvorite oči i da gledate alternativne medije, jer sada imate šta da vidite i šta da čujete. Svaki dan ćete biti šokirani. Hvala vam na pažnji i molim vas, budite mi dobro, čuvajte se i uradite ovo, bar nešto od ovoga što sam vam rekao. S Bogom da se gledamo i iduće nedelje.